Ivicu Petrovića iz Bora već smo vam u jednoj od naših prethodnih emisija predstavili kao uspešnog povrtara koji sa članovima svoje porodice postiže značajne rezultate i u proizvodnji mleka. 2007. godine doneli su odluku da se ozbiljnije posvete muznom govedarstvu, pa tako danas imaju 15-ak grla. Imali su i sreće sa ženskim podmlatkom, priznaje mladi domaćin, mada ističe da je kupovina junice sa dokazanim genetskim potencijalom bila pravi potez. Ovo je austrijski simentalac, znači uvezli smo dve, od koga je jedna koju smo videli malo pre, Herikova ćerka, jedan od najboljih bikova, dosta ljudi kaže i najbolji bik austrijske genetike svih vremena. Tako da je znači genetski taj potencijal na nivou koji bi trebalo. Kažem opet, to su neke prosečne dnevne količine mleka od 30 do 40 litara u drugoj, trećoj laktaciji. Znači sad imamo junicu koja se telila prvi put, koja je na 25-26 litara na dan i još uvijek nema mjesec dana oteljenja. Tako da smo ne zadovoljni, nego prezadovoljni litražom. To je pre svega razlog zašto smo i uvezli austrijsku genetiku. Kako ništa ne prepušta slučaju, Ivica je pažljivo birao rasu i kaže da nije pogrešio. Šta više, prezadovoljen je simentalcem i to iz više razloga. Simentalac je prevladao iz razloga što je jednostavno grlo i organizam koji je u dobroj meri sam sebe čuva. Znači na svaki poremećaj, bilo vezano za ishranu ili za neko obolenje, ona jednostavno smanji mleko i radi na tome da povrati organizam. Naravno, po oporavku ona posle polako vrati mleko i vrati se na staro, dok recimo Holštejn on i suviše mleka daje, tako da su vrlo teški za čuvanje i za ovaj naš način i uslove. Obrok se sastoji trenutno iz sena koncentrata i kukuruzne prekrupe. Koncentrat dobijaju 4 puta dnevno, zato što imamo grla koja su na preko 30 litara, na 3 litara mleka jedu kilogram koncentrata, tako da izađu na neku količinu od 10, 12, 13 kilograma koncentrata dnevno, što mora da se deli u 4 obroka. Tako da koncentrat ide u 4 obroka, između toga ide seno, uskoro ćemo rezati silažu, tako da će onda krenuti i silaža. I to je otprilike obrok koji oni dobijaju. Petrovići obrađuju 10 hektara za proizvodnju kukuruza, ovsa i lucerke, kao i 15 hektara livada koji uzimaju zakup. Proizvesti hranu u ovom delu Srbije teže je nego bilo gde drugde, kažu Borani, zbog specifične klime, pa oni proizvođači koji imaju mogućnost navodnjavanja u velikoj su prednosti. Među njima je i naš domaćin. Koristimo priliku da to tu na samom gazdinstvu, što možemo da navodnjavamo, da radimo lucerku. Sejali smo tu jednu parcelu proletos. Bukvalno da je nismo zalivali, ne bi niklo. Tako da je onaj period kada je sistem za navodnjavanje sa ili bez značio manji ili veći prinos, prošle i ove godine u principu znači ikakav ili nikakav prinos sa i bez navodnjavanja. Tako da su definitivno promjene i vremenske prilike koje se dešavaju definitivno nepovoljno utiču na biljnu proizvodnju pre svega. Mleko ne predaju mlekarama, što iziskuje malo više obaveza, ali se ipak bolje naplati pa se nadomesti razlika za nedobijanje premija. To je ta neka tradicija poljoprivredne proizvodnje već 3 generacije sada, tako da dobar deo mleka i sira koje ovo prodamo ovde konkretno na gazdinstvu, nešto na pijaci, ali uglavnom ne radimo sa mlekarom, već ostvarujemo ovako malo veću cenu. Jeste malo posla oko sira, ali nismo vezani za mlekaru. Još uvijek nisam sreo farmera koji je zadovoljan odnosom koji ima sa mlekarom, tako da još uvijek i zbog, da kažem, dnevne litraže nemamo neku potrebu da jurimo mlekaru. Znači nama su neki maksimumi bili sa 4 grla u muži, neki 100-120 litara na dan i to je prolazilo sve kroz malo prodaju, da tako kažemo, tako da za sada nam mlekara ne treba. Nadamo se da nam neće ni trebati, pošto trenutno kako mlekare funkcionišu, to nije dobro za nas proizvođače. Planova Petrovići imaju na pretek, ali su i vrlo realni, pa u kreditne aranžmane po ovim uslovima neće ulaziti. Pokušavaju da urade što je moguće više sopstvenim snagama, o čemu svedoči objekat za podmladak koji su sami napravili. Uskoro će napraviti ispust za zasušene krave i junice, a možda i za muzne, što zavisi isključivo od finansijskih mogućnosti, podsjeća mladi domaćin.
Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.